Cvetale su jabuke, istovremeno su cvetali i jorgovani. To je vreme kada bi trebalo da se pozabavimo predatorima koji se bude. Probudile su nam se muhe, kupusna, lukova, mrkvina. Vreme je da se poigramo s njima, odnosno ta igra u biouzgoju se zove igra skrivača. Kako se igramo skrivača kada je u pitanju mrkvina muha, pokazat ćemo vam u ovom videu. Jedan od modela zaštite mrkve od mrkvine muhe jeste upravo sadnja sa paradajzom u kombinaciji sa lukom. Obe biljke mogu da pomognu u skrivanju mrkve, jer u biobašti igramo se skrivača. I sistem se postavlja na sledeći način. Sadi se paradajz. Oko paradajza se ubacuje jako mnogo luka. Pogledajte, ja sam svuda posadila puno luka, pravila sam krugove oko paradajza, kao i između paradajza popunila sam čitav ovaj prostor lukom. Postoji razlog za tako nešto. Prvo, taj će luk učestvovati u sistemu integralne zaštite muhe, a i ovaj prostor ću iskoristiti za proizvodnju luka kao gratis biljku, odnosno kulturu za brzi prinos u ovom slučaju. Paradajzu je potrebno tek 2 meseca za ovaj prostor, za to vreme ću ubrati luk. Ali u ovom slučaju luk je malčiran, površinski je posađen i kada bude nicao, on će svojim repelentnim dejstvom takođe da odbija mrkvinu muhu. Sledeće što radim jeste setva mrkve u redu odmah ispred paradajza, ali naredni red je takođe luk, znači odmah ispred mrkve sadi se gusto takođe crni luk, tako da će mrkva sa obe strane da bude zaštićena. Dakle, i ispred mrkve i iza mrkve nalazi se luk, osim toga nalazi se i paradajz. Sada ćemo da posejemo drugi turnus mrkve u bašti. Lagano samo posipate seme. Prvi turnus je već porastao, a drugi turnus se seje upravo u trenutku kada cvete jorgovani, odnosno onda kada je počeo let mrkvine muhe. Tada taj drugi turnus mrkva neće prepoznati i na taj način će biti zaštićen. Dvokratna setva mrkve vam ujedno i garantuje dobar prinos. Prvi turnus mrkve seje se od 1. marta. On se seje tik uz luk. Crni luk učestvuje u sistemu integralne zaštite. Oni se međusobno štite. Mrkva ga štiti od lukove muhe, a luk mrkvu štiti od mrkvine muhe. Ali nikada ne možete da očekujete da samo jedna biljka učestvuje u sistemu zaštite. U pitanju su integralni sistemi gde koristimo različite mehanizme da zaštitimo naše biljke. Kao što vidite, prvi turnus je nikao. On je mali, ali je dovoljno jak da izdrži napad. Ono što ja sad radim jeste skrivanje ovog prvog turnusa tankim malčem. Malčiram i luk zbog lukove muhe, ali ujedno i mrkvu. S obzirom da je mrkva mala, vodite računa da malč bude tanak i lagan. Na taj način ćemo sprečiti mrkvinu muhu da položi jaja, jer ona mora položiti jaja na zemlju. Sledeće što radimo jeste posipanje pepela preko malča. Pepeo će odbiti mrkvinu muhu, jer njen let je uveliko počeo, a ujedno pepeo je vrlo koristan za mrkvu i luk i pospešuje njihov rast. Dakle, svuda oko mrkve malčirate i na malč posipate pepeo. Mrkvina muha je sastavni deo predatorskog lanca. Kao sva ostala bića u predatorskom lancu, treba da preživi, jer svako biće
isrbljen iz predrasudnog lanca ga narušava. Dakle, mi u jednoj biobašti nikada ne govorimo o istrebljenju, mi govorimo o sistemu odbrane. Postoji jedan termin u konvencionalnoj poljoprivredi, kada je u pitanju mrkvina muha, koji kaže stepen zagađenja, stepen zaraženosti. Takvi termini ne postoje u jednoj biobašti. U biobašti svaki predator mora da živi i mora da preživi, ali stepen oštećenja plodova ne sme da prelazi više od 20%, jer mi moramo sve te uloge da držimo u nekim okvirima. Ovo su prošlogodišnje mrkve. Ova mrkva je potpuno zdrava, iako je rasla pored ove mrkve koja je potpuno oštećena od strane mrkvine muhe. Jedan od sistema zaštite jeste upravo dvokratna setva, a takođe i ostavljanje stare mrkve u bašti. Ona će ujedno biti i mamac. Jedan od vrlo efikasnih mehanizama odbrane mrkve od mrkvine muhe jeste upravo ostavljanje prošlogodišnje mrkve u bašti. Prošlogodišnja mrkva će biti target zona, jer svako biće u bašti treba da se nahrani. S obzirom da je mrkvina muha uveliko poletela, ona se sada razmnožava i traži zonu koju će položiti jaja, jer nama larve zapravo jedu biljke. Njoj je potrebna zemlja na kojoj će položiti svoje jaja. Ona ih polaže upravo ovde u predelu korena, znači u dnu samog lista, odnosno stabla. Da bih ja sad to njoj omogućila, moram da uklonim malč koji je postavljen, zato što će ovaj malč odbijati, ali ja sam tokom svojih sezona naučila još jedan trik. Svako biće mora da se nahrani i ja polažem gozbu za svoju mrkvinu muhu. Sve štitarke su jednako privlačne za mrkvinu muhu, tako da ja za ovu svrhu koristim i divlju mrkvu. Potrebno je da iseckate ostatke mrkve. Ja za tu svrhu koristim prošlogodišnju mrkvu, odnosno te neke oštećene mrkvice koje ne mogu da iskoristim. I iseckane ih postavljam svuda oko stare mrkve. Na taj način ja sam postavila gozbu, jer miris će privući mrkvinu muhu u ovu zonu. Ja sam je privukla pažnju, ja sam njenu pažnju potpuno odvukla od mladih biljaka i ona će na ovaj način biti zaštićena.